Pa, bro, ti ćeš to da vratiš tvoje mami, Bože. Kao što i moja mama plaća meni sve račune sada. Znaš, oni stan. Da, da si živeo. Slobodan je lepo otišao u reality pre nego što je ostavio lepo kovertu sa parama i rekao ovo je za račune, ovo je da imaš da jedeš, izvoli da imaš za sebe. Tako da nemoj da kenjaš onda za račun. Tako da nemoj da kenjaš za račun. Ajde kenjaj, hoćeš WC papir, tako da nemoj meni da prebacuješ za nikakav račun. Što možeš na tvoj krevet? Čim to dok staje? Dobro, neću se obući, neću ni da učestvam pesmi. Reka sam, slobodno možeš bez mene, mene to ne zanima. Kada imaš problem, ti ćeš kao hapoš. Aj, neću ošto to. Neću se svađam. Jo, ostala mi ona flašica. Hvala. Manchester. Ne, bio je ovdje zakačan.